Mi smo snimali, a oni su se voleli. Vlada Vuksanović i Nataša Bekvalac nisu se krili ni od koga. Emocije su sve nadvladale. Kompletan izveštaj sa ulice vam prenosimo pravo u lice. Nataša Bekvalac i Vlada Vuksanović se ne razdvajaju. Ovoga puta lepa pevačica u društvu sestre Kristine, Martine Vrbos i Ognjena Kajganića rešila je da uživa u noćnom provodu, ali i podrži svog dečka Vladu, koji je odlučio da se oproba kao ugostitelj. Imao sam sad naštenak u slobodno vreme, pa rekao da sa prijateljima, sa poznanicima da uđem u ovu priču, pošto sam i ranije ja dolazio u disko pevac ranih godina i to je realno jedino mesto u koje bi ušao, da kažem, kao jedan od vlasnih suvlasnika, kao suvlasnika. Ipak, najponosniji je na podršku svoje devojke. Imam podršku prijatelja, da, i svoje lepše polovine, tako da nisam imao nikakve dileme da li ću ući u priču. Iako se pisalo da su sestre Bekvalac prekinule druženje sa Martinom Vrbos, Vlada je to demantovao. Pa ne, znaš šta, nije to stvarno istina, to je ja sam sa njom od početka u dobrim odnosima, mislim od samog Survivora i posle Survivora sam ostao u takvim odnosima, tako da ništa se tu nije menjalo. Jednostavno se manje, ređe se viđamo, ona je jednostavno u Hrvatskoj, mi smo u Beogradu, imamo posla, ona ima posla i samo je to razlog kad se malo ređe vidimo.